Ja vas se pozdravljam u subotnjem danu, ali pre nego što pređemo na proučavanje Božje reči, ja želim da ispričam jednu priču našoj deci. Ne znam koliko, da li smo svi tu u sali ili imaš neko možda ko je van sale da dođete svi ovde negde napred, barem tu negde napred, ili malo više napred nego ovde, kako god. I ja bih želeo samo da kratko do priče ispričam. Koja je vrlo lepa, kratki položaj. Ajmo sva deca, do 14, evo, neki mi pomaže, 14 godina radna staža možda neka. Sva deca će dojste napred. Možete što je nekako sestni, možda da budemo bliži. Od vi koji su tu, možete ostati tu, tu ste me neka liku, a ostale mogu tu gledati sestni, tako da se vidimo, čujemo. Pa da, što je dečko danas? Da, ja sam se dvoje čike zabrao, tako da je jako nezgodno, da. Okej, okay. Imam jednu lepu priču za vas. Bilo je to poprilično davno, u jednom gradu, koji se nalazio na moru. I u tom gradu žive jedan dečak, koji se zvao Marko. Si rekao da se zove Marko? Si zoveš Marko? Ne. Kako si ti zoveš? Erik. Erik, to skoro, dobro. To je bio njegov najbolji drug, možda, u to vreme. Okej, okay. Znači Marko koji je živio u gradu na moru, imao je 10 godina. Koliko ti imaš živio? 10. Erik, 10? Stvarno? Okej, okay. Pogodio sam, znači ne želim 10. Kako je tebi ime? Kako je tebi ime? Luka. Luka, okej, okay. Koliko je tebi godina? 13. 13, okej. Okay. Ti ste Marko do 14, rekli smo ove granice. Okej, okay. Znači Marko koji je imao 10 godina i živo u tom gradu na moru, imao jednu veliku želju. A to je bila da postane mornar. Okej? Okay. To bi vjerojatno nigde ne biste htjeli da postanete, da mornari, na brodu. On je želeo da bude mornar. Jednog dana je odlučio da, da ide ka luci, gde su brodovi, i da sretne kapitana broda, jednog od kapitana, da ga pita kako ja mogu postati mornar. I to je zaista učinio. Jednog dana je odlično ustao, spreman i otišao je u luku i našao je jednog kapitana na brodu i pitao kako ja mogu da postane mornar. Ali to je bilo vreme kada su brode malo bili drugačiji tada. Oni drveni, sa onim jargolima, tako dalje, stari drnjaci. To je u to vreme bilo. I znate ko je imao zadatak? Bio je samo jedan zadatak, jedan ispit koji je trebao da položi da bi mogao da uopšte da postane mornar, da bude deo te posade na brodu. Bio je jedan ispit. Ste vi nekad vozili brod na moru? Da. Ok. Ok. I? Je li bilo lepo? Dobar super. Na moru? Da, na moru. Baš na moru, ok. Na moru, na brodu. Ok, je bio kapetan na brodu? Da. A, okej, okay. Znači niste mogli same djeti, ali? Ne. A, okej, okay. Uf. To je jako nezgodno, ako nije nema kapitana. Ko upravlja brodima, a? Da. I onda, kapetan mu rekao, imam jedan ispit za tebe. Ako ga položiš, možda budeš član mene posade. Pa da, u to vreme je bilo klina za djece koji su mogli, tako mladi mogli da postavimo član, da budemo nari. I znate koji je test? Znate tim starim brodovima, gde su oni veliki jargovi, postali su oni konopci gde su se oni penjali gore, skroz do one korpe na vrhu. Znate da su ti taj brod imali korpu na vrhu? Znam. Znaš li za čega je služila ta korpa? Da se pokon skroz dole? Da vide drugo kopno. Da vide kopno, da vide da li ide neki brod ili nekako da vide. To je bio vidi. Da mogu da vide u delini šta se oko njih nalazi i dešava. Ok? Ali mislite, to jednostavno se pokon skroz dole? Da. Jednostavno? Ne, u sredini. Sve je bilo? U sredini. U sredini šta je bilo? A, da se može vidjeti gore. Aaaa, to su oni konopci, da? Kao medvjevići, može se krenuti. To je bio test. Test je bio za Marka da se popne do vrha do one kore. Ako to uspe, može postati član posade. Ok? I on rekao, nema problema. I to je vjerojatno svaki dečak neka. Svako ovde da se pentra negde, da? Da, ja sam na drvo. Penjala na drvo. To je najbolja stvar. Tako se počinje sa penjanjem. Ja sam šetao na drvo. Ko? Ja mogu da se penjam na drvo. Na drvo.
na brdo... Oooo... Ko si još penja ovde na drvo? Okej. Ko još? A ko je pao zdravo, Rita? A niko, okej. Onda ste dobro, će položio se test. Okej. I Marko rekao, nema problema. Okej, mislim da je to vrlo lak zadatak. Ali nije. Ko se penje? I Marko je krenuo. I išlo to ovo dosta lako. Ali, jednu trenutku... Video je kada treba mi... Ja, ali znaš kako je video to? Video to... Došao je do pola i pogledao je dol. To je najnezgodnije, zar ne? Ja sam vam penjao, super, gleda lepo, kako to ide lepo. Ali kad došao je do polovine, pogledao je dole i onda je uhvatio strah. I počeo da drhti, i počelo sve da se prenese oko njega. I počeo da viče, u pomoć! Kapetan je bio miran, trepio svoj bradu, gledao ga prema njemu. Rekao, Marko, samo polako, vidi. Jedino što treba da urodiš da bi nastavio da još gore, znate što treba da uradi? Da ne gledam dolje. Nego? Da ne gledam dolje, nego samo gleda gore. Bravo! Znači da ne gleda dolje, nego da nastavi da gleda gore. Kada se penjete neko, gledajte uvijek gore. Ja već imam strah. Ne imamo šta ti gledaš dobro. To je mi to sve jedno, super. Pa da, ovo je Marko, Erik je bio hrabio, Marko sigurno. I Marko je bio u nedoumici šta sada radi, jer je bio u velikom strahu, ali sad imao kut. Bio na polovini, to je jako nezgodno mesto. Ni tamo, ni vam, da? Ali želeo da postane mornar. I onda je skupio snage, poslušao kapitana i pogledao ponovo gore. I prestaje da drhne. I nastaje se, se penje i stigao je do vrha donjeg vode, donjeg kata. I uspeo i postaje da. Ovo je priče, kratke, lepe, male priče, da u našim životima gledamo kuda? Gore. Gore. Jer gore gledamo prema našem Isusu. Gledamo prema Bogu. Šta god da dođe u našem životu, kako god iskustvo, pogled ka gore, pogled ka Bogu, pogled ka Isusu. Je ono što nam daje sigurnost i da ćemo stići do cilja. Okay? Hvala vam lijepo.